Predsednik Skupštine opštine Svrljig Nebojša Antonijević i narodni poslanik Milija Miletić u toku protekle nedelje obišli su seoske, lokalne i regionalne puteve koji prolaze kroz teritoriju opštine Svrljig. Objavljeno je na zvaničnom sajtu opštine Svrljig. Nema zastoja u saobraćaju, svi putni pravci održavaju se uredno i saobraćaj se odvija bez problema. Danas smo obišli putne pravce i seoske puteve na lokacijama u Radmirovcu, Davidovcu, Kopaj Košari, Popšici, Labukovu i ostalim selima, rekao je tom prilikom predsednik Skupštine opštine Svrljig Nebojša Antonijević. Održavanjem puteva zadovoljan je i narodni poslanik Milija Miletić. Nadležni za održavanje puteva rade svoj posao kako treba. Raduje me da ove godine na putnim pravcima i pored velikog snega nemamo nikakvih problema, rekao je Miletić.